Po amandmanu, narodni poslanik Srđan Nogo. Ali zašto polazite od situacije da u zakonu mora da ostane ta formulacija? Mi smo predložili amandman da tražimo 100% saglasnosti da bi uzeli kredit, a neka pravila vlasnika dozvole da bude, recimo, manja saglasnost. Ajmo da obrnemo situaciju, da oni mogu pravilima vlasnice kada dogovore manju saglasnost, mada ne vidim šta je sporno da ostane uvek 100% za raspolaganje i za zaduživanje. Ja mislim da to ne bi bilo nikako sporno i niti na štetu građana Srbije. Zašto je vama toliko stalo da to ne bude 100%? Osim ako nemate nameru da nametnete preko svog ministarstva i lokalnih samouprava investiciono održavanje obavezne izolacije u zgradama koje građani neće moći da plate. Ja se slažem da su potrebne, ali ne možemo da ih platimo.